E, poštovani prijatelji, dobar dan. Evo da se javim posle skoro nedelju dana pauze. Nije me bilo iz više razloga. Prvo, imao sam dosta posla sa mojim poslom električarskim, a s druge strane imao sam zaista problema i dan danas imam probleme sa YouTube-om, sa uploadom. Svaki video koji ja pokušam da podignem na YouTube, ranije je to trebalo možda 5-6 minuta najviše, sada mi daje preko 2 sata. Zašto je to, šta je u pitanju, nemam pojma. Jesu mi nudili taj neki premium, YouTube premium koji je oko $14 mesečno, ali to meni ne treba. Nešto se događa, nije mi jasno šta je. Pokušao da pronađem, da vidim, pokušat ću možda da dignem neki video sa nekog drugog mesta, ne iz mog stana. Moj upload je 50 megabita, to što je sasvim pristojno. Ide download do 300 je sada. To je onaj mobilni internet koji je za sad, kažem, radio jako dobro, ali nešto u zadnje vreme zaista, da li je stvar u internetu, da li je stvar u YouTube-u, ne znam, jer kad podižem taj isti fajl na, recimo, MyAirBridge, to je server za slanje tih velikih fajlova, to se podigne bukvalno za 3-4 minuta, mislim, jako, jako brzo. Iste veličina fajla, 2,5 giga i šta ja znam. Ali dobro, to su neke tehnologije, neke tehnike koje ćemo rešiti. Nadamo se da će se to rešiti vrlo brzo i da ćete imati prilike da gledate malo češće neke videoklipove koje ja snimam. Ovo što sad vidite, to je put koji se zove PCH, Pacific Coast Highway. Znači, to je put koji ide odmah uz samu obalu i koji se proteže poprilično dugo. Mislim, on se iz Los Angelesa nekoliko puta prekida i onda se ulazi u autoput 101 koji ide severno isto pored ovoga okeana, mada je na nekim mestima isto se pojavio taj highway, ali u principu jako lep put da se provoza čovjek bar jedan put ili kad god ima prilike da ide prema Santa Barbara ili samo tom drugom delu. Ovo je povratak iz Sao Paula kada smo bili na taj vinski festival, meni po četvrti put po redu, zaista prijelo mi, uživao sam. Verovatno će to biti još takvih festivala. A sutra, u stvari 11. novembra, idem na jednu zabavu, pa onda 12. u crkvu Sveti Sava na drugu. Znači, 11. će biti održana opet ta ćevapčijada, ćevap challenge u crkvi Sveti Đorđe u San Diego, gde će isto biti 5, 6, 7 ekipa, ne znam koliko će im biti, koliko se prijavilo, prošle godine je bila, mislim, 7, i bilo je vrlo interesantno. Ima tu muzika, zabavlja tale iz Las Vegasa, čovjek vrstan muzičar koji zna da peva sve ono što ljudi vole i ljudi se zaista vesele, tako da se očekuje sutra taj ovako lep provod, a u nedelju fudbalski klub Ravna Gora pri crkvi Sveti Sava u Los Angelesu proslavlja svoju slavu Mitrovdan i tog dana će isto tale zabavljati prisutne goste i fudbalere i mlade ljude iz Los Angelesa. Ja sam prošle subote bio na jednom ovako interesantnom skupu. To je organizacija American Serbian Association for Prosperity je organizovala još jedan od niza skupova naših ljudi koji žive u Los Angelesu. Ovaj put to je bio hotel Four Seasons koji se nalazi na Beverly Hillsu i mogu vam reći, ovaj skup nije bio ni malo jeftin, jer da bi se učestvovalo i bilo na skupu, trebalo je dati nekih $400. Sad veći deo to novca ide u humanitarne svrhe i bit će dodeljen i fondaciji Vlade Divca da se pošalje za pomoć ljudima kojima je to potrebno, ali je isto tako i na neki način fundraising za samu organizaciju koja se trudi da organizuje što je moguće više tih skupova naših ljudi. Oni kažu da su organizovali do sada popriličan broj i tih filmskih premijera i mnogih kulturnih događaja. Tako da, evo, ja želim i toj organizaciji, a i svim drugim organizacijama koji rade na teritoriji Amerike, da imaju te uspešne božićne fundraisinge, da prikupe neki novac kako bi mogli da nastave dalje rad.
Ja isto imam neku svoju organizaciju, Serbian Dream, za sada još uvek ne prikupljam nikakve pare, mada imam u vidu popriličan broj projekata, ali to o tom potom kad se desi. U svakom slučaju, bitno je da se pojavljuju novi videoklipovi i da se TV serijal Američki san koji ide na mnogim televizijama i dalje vrti, i dalje ide, evo već punih 10 godina, se idu emisije svake nedelje, svakog vikenda i 2 puta mesečno na RTS Svet platformi, tako da ima interesantnih priča. Ja kad bi mogao da snimim sve ono što čujem i vidim i kad bi to stvarno mogao da prenesem onako autentično, taj serijal bi bio zaista kao baš ono pravi reality show, jer mnogo toga sam čuo i video. Danas sam upoznao jednu ženu koja je došla sa Kube i ona je došla u tom talasu kad je bila velika ta kubanska kriza i kada su masovno Kubanci bežali za Ameriku i njima je trebalo samo 90 milja da pređu čamcima od Kube do Kijevesta, najbliže, najjužnije tačke Amerike. I kako bi danas ona rekla, ja sam rekao, pa to ide jedan čamac, ne, kaže, to ide stotinak čamaca, krene i to je konvoj, pa sad ukoliko se desi nekom neka nesreća, da neki čamac ili hoće da je preopterećen ili bilo šta, oni jednostavno jedni drugima mogu da pomognu. To je tada bilo. E, danas se dolazi malo drugačije, danas ljudi dolaze kopnom i to dolaze dosta iz Južne Amerike. Ljudi se bore za bolji život, pa sad da li ga nalaze ovde, verovatno da je lako, nije lako, a nije lako nigde u svetu. Evo, svi ti silni ratovi koji se vode sada, i Ukrajina i tamo kriza na Bliskom istoku, u Gazi i Izraelu, gine narod, nevin narod, a opet neki ljudi tu prave nekakav profit i izgleda da će ti ratovi večito da se odvijaju, jer kad je rat, tada se mnogo para pravi od onih koji to kreiraju, ali se mnogo i ljudskih žrtava desi, tako da je to zaista jedna velika tuga i meni je stvarno žao svih tih ljudi koji se nalaze u tim područjima i definitivno mi je mnogo žao svih žrtava, ma koje boje da su bili, ma koje strane da su bili. E sad, američke medije i sve to prenose to malo na jedan svojstveni način, ja opet gledam to neke medije iz Srbije, oni to prenose na drugi način. Sve je stvar kako se ko prodaje, kako se kome koja priča predstavi, ali sad šta je tu je. U svakom slučaju, narod gine i bit će još uvijek puno krize. Znači, ovih dana sve počele su te slave, sledeće nedelje će biti isto još jedna slava da će otići kod neke prijatelje, pa onda kreće taj američki Thanksgiving, dan zahvalnosti. Vidjet ćemo i dalje, da ustanovimo kome se zahvaljuju oni, zašto se toliko te ćurke taj dan tradicionalno spremaju, porodični ručak. Ima različitih teorija, mnoge ste čuli, ali sve u svemu, praznična sezona je počela. Do pre par dana je bila ta proslava tog Halloweena i mogu vam reći da su mnoge prodavnice bile okićene u tom frzom. Home Depot uđete, toliko je bilo onih skeleta i onih raznoraznih gluposti da prosto ne mogu da verujem ko to sve kupuje, ali ljudi izgleda kupuju. Bilo je puno kuća koje su bile ukrašene i šta ja znam. Ljudi prate i poštuju te praznike, mislim, šta je tu, jer živi su ovoj zemlji, pa sad ima puno i naši koji proslavljaju i Halloween i Thanksgiving i katolički Božić, naš Božić, slave, ne, nema šta nema, mi smo narod koji voli da proslavlja i koji voli da uživa, inače prisutni smo i na ovom kontinentu, ima nas, kako kažu, neki pa milion sigurno u celoj Americi. Da se družimo se koliko možemo, jer Amerika je velika i sve udaljeno, ali u principu narod se svuda okuplja. Ja sam još uvek zagrejan za tu Floridu i vrlo verovatno da ću uskoro otići ponovo tamo. Planiram da provedem negde jedno 2-3 meseca, da vidim da li mi pomaže na tu psorijazu. Inače, psorijaza izgleda toliko rasprostranjena da to prosto nije normalno, jer ujutro kad pogledate jutarnji program na televiziji u Američkoj, ima jedno, recimo, ajde kažemo, 10 reklama, od 10 reklama, ja mislim da su 8 samo
za psorijazu i to su ti medikamenti koji vam smanjuju imunni sistem i koji jednostavno ukoliko se ne tretirate i ne pazite vrlo dobro, možete da dobijete neke druge bolesti mnogo jače i mnogo gore od same psorijaze, među kojima i taj tuberkuloza i uopšte može da ošteti jako puno jetru i sve ostalo. Tako da čovjek se stvarno pita, mislim, da li su ti lekovi sada postali lekovi ili je to neka teorija, znaš, ono, ceo sve će se razboleti, pa će se otrovima lešiti ili šta ja znam, ali meni je prijelo definitivno to sunce i ta slana voda, to se dosta povuklo, nadam se da će, kad ponovo budem otišao do nekih toplijih krajeva gde ću provesti bar jedno 4-5 sati u vodi i 4-5 sati na suncu, da će to da se na neki način smanji, povuče. Žalosno je kad slušam kako, eto tako, juče sam čuo da je jedan moj prijatelj oboleo ponovo i da je, baš me to potreslo, ali ne znam ništa da kažem, mislim, život je takav. Mi stari ljudi uglavnom smo okruženi sa tim ljudima koji imaju neke probleme, dok oni mlađi, oni žive život i oni žive svoj život i treba da žive, jer mladost je jedna i vreme brzo prođe, dani brzo prođu, ceo život brzo prođe i ono, ko je bio, gde si bio, nemam pojma. Jedan naš gledalac iz Bosne veoma često komentariše i traži da mu neko pošalje parket američkog Marlbora, karton ili šta ti ja znam koliko to paklica, pa ukoliko neko ima mogućnost ili ide tamo, može da mu odgovori na komentar, pa kontaktirajte se i pomognite čoveku, jer želja mu je, što kaže, nikad neće moći da dođe do te Amerike, a opet, šta ga ja znam, da li se on to šali, da li je to neka fora ili stvarno to čovjek želi, ne znam, evo, možda će on napisati opet komentar, ali to je, ima svakojakih životnih priča. Ja, eto, umjesto da sam u penziji, da uživam, da sad se provodim, još uvijek tu završavam neke poslove koje sam započeo i cima ime ljudi stalno. Mnogi ljudi traže posao i očekuju da ih neko drugi zaposli ili šta ja znam, mene zovu, nije normalno. Nije normalno, a najveći problem je što ne možeš naći pomoć, ne možeš naći nikakvu pomoć koja je kvalitetna i koja je, da neko zna da radi i da hoće da radi. Svi ovi Latinoamerikanci, oni rade onoliko koliko ih platiš, a možda ih platiš i puno, on će čuvati sebe, oni će to na tenane, jer ljudi hoće da rade i sutra i preksutra, neće danas da se potroše, da se, kao što to mi recimo radimo, ja sad pogodim neki svoj posao pa gledam, ovih dana sam ostajao po 4, 5, 6 sati uveče, dolazio kući kasno, a najveći problem sa kad dođem sa mojim benom ovde u Long Beach, teško je naći parking. A pogotovo ako se dođe to u ponedeljak uveče ili utorak uveče, zato što je naredni dan u 5:20 ujutru čišćenje ulice. Ja, moj prijatelj, videli ste, ima jedan video na početku koji sam radio pre još 10 godina, je zbog tog parkiranja izgubio vozačku dozvolu i imao jako, jako puno problema. Jer čovjek izašao u sred noći da pomeri auto, ne bi li platio taj tiket, u to vreme je bio 50 dolara, i nesrećom naleti policajac na njega, jesi pio, pa jesam, pa ovo, pa ono, strpaše u zatvor. Zvao je odmah svog velikog prijatelja s kojim su bili pajtaši nerazvojni da ga izvodi da plati kauciju. Ovaj kad je vidio koliko treba plati kauciju, rekao, neka na šta ostane ti tu u zatvoru, ništa ti ne fali, da mi uštedimo tu par hiljada dolara i tako dalje. Tako da, svega ima, svega ima. Evo ovde, ovo je parking blizu i Santa Monike plaža i ima ljudi, kažem, ovih dana se isto događa puno toga, ima sad jako puno tih automobila, car shows, ljudi izvode, dovedu na određeni plac svoje stare automobile, klasike i tu se onako provozaju, pokazuju, čuvaju. Amerika je još uvek, da kažem, bogata zemlja gde ljudi imaju zaista. Danas kod tih ljudi koji sam radio, kod njih ispred kuće ima parkirani 4-5 automobila. Svi su uglavnom oni stari i mnogi od njih su stvarno onako, gledaju klasici,
ljudi to paze, čuvaju, pokrivaju ceradom, što nisam vidio nigde u Americi, ali je pametno jer toliko je ovde u Kaliforniji prlja vazduh i dalje da to nije normalno. To nije normalno, mislim. Znači, ako danas operete auto, sutra kad prođete rukom preko njega, crno garež, kako ne bi bilo garež kad preko 6 miliona registrovanih automobila, i onda je to kao ona fora sa Kalifornija, da se što pre uvedu električna kola, da što više ljudi vozi električna kola. Da bi juče na televiziji rekli da je statistika takva da uopšte ne poboljšava kvalitet vazduha kupovina električnih kola, zato što ljudi pored tih električnih kola imaju i kola na benzin koja voze mnogo češće i mnogo duže i mnogo više. Jer ipak taj električni auto ima neki svoj radijus kretanja, on je samo za gradsku vožnju, ukoliko želite da krenete negde južnije. Jedan moj prijatelj je krenuo za Tijuanu, pa negde nije napunio auto kako treba, pa je onda imao veliki problem da nađe taj fast charging, ti brze punjače koji mogu da napune za pola sata, i morao je da osedne tako u nekom restoranu, hotelu, par sati da napuni auto da bi mogao da dođe do Los Angeles. To su ti problemi sa tim električnim kolima, za koje pitanje je ono da li će biti bolja, da li će ići više i tako dalje. Evo, to je sve za ovaj video, pa čujemo se ponovno, prijatno.